Ibiza Drugovizija, ali ovoga puta paklena. Luna Đoganije, koja je bila član stručnog žirija, oprobala se u izazovu na paklenoj za Drugoviziji. Uz svoju pesmu U ljubavi luda, prošla je kroz veoma opasan izazov. A evo kako je to izgledalo. Isto sve, sve isto ponavlja, arena ponosa gdje ljubav je bez obraza. Ti znaš da ja uvek shvati se tam. Nedugo zatim na scenu su izašle Ermina i Mine Vrbaški, sa kojima Đoganijeva nije baš u najboljim odnosima, a pevale su pesmu Kristine Kije Kockar. Luna nije štedela reči kada je Ermina bila u pitanju. Izvini, ti se zoveš Ermina ili Mina? Ermina. To je kad Ermina. Mina skoči, onda je Ermina. Ha, ne, pošto ja sam upoznala kad uđi Mina, je Ermina. Da, ne znam kako se zove, pa sad sam saznala napokon kako se stvarno zove. Pa super si super radiš ove stvari kao što nagađaš po bubama, ovim crvima i to, a možda bi trebalo bolje da naučiš kako je to da ne ponižavaš i ne povređaš ljude koji to nisu zaslužili. Luna nije mogla da se suzdrži, pa je osula paljbu po Ermini. Dobro, oprostit ćemo je, zato što je prethodne dve godine provela baš u realitiju. Kako se šuškalo, Luna je te večeri bila jako nervozna zbog raskida sa svojim dečkom Markom Miljkovićem. Miljković je na svom Instagram profilu pre nekoliko dana potvrdio da su ovi reality igrači završili sa svojom ljubavlju. Da, istina je. Raskinuli smo. Osjećam potrebu da to javno kažem zato što je naša veza javno započeta. Ovako je najbolje za oboje. Ako se ne varam, ovo je osmi put da su Luna i Marko stavili tačku na svoju ljubav. Ali vidjet ćemo šta će vreme pokazati. Zato hvala vam što ste i ove nedelje bili sa nama. Ostanite na portalu telegraf.rs, zapratite nas na Facebooku, Instagramu, Twitteru ili nam pišite na jetset@telegraf.rs. Ne zaboravite da zapratite naš novi profil telegraf_jetset. Znate kako kažem na kraju svake emisije? Nama ništa ne može da promakne, jer mi nikada ne spavamo. Vidimo se sledeće subote.